Charlie, pa otkud ti? Milutine, ne radi se tako. Nemoj da radiš na svoju ruku sve. Milutine, evo me, može to malo brže? Sporije, brate, sporije. Molim vas, jel mogu ja malo da pomognem, radim za dnevnicu? Divni ste, puno vam hvala. Hajde. Recite mi šta točimo i koliko. Hvala mom bijelom polju, toliko je veliko. Smatram da je ovo moja najljepša izložba do sad koju sam u životu imao.